Slušaj, u ovoj situaciji u kojoj sam ja sad, ne znam je li pametno da idem na dženazu. Oni su meni ko familije. Ti si kaže Slavko više na njihovoj nego na našoj strani, eto to mi je rekao. Ti znaš da ja preko svega mogu preći. I da puno mogu podnijeti. Sad mi je stvarno pun kurac. Sve se nekako promijenilo. Ko može, nek bježi. Ne znam više ni ko sam, ni gdje sam. Ti se prepo. Znaš ti šta mene najviše muči? Ne znam. Nema više ljudi. Nema ti ovdje više života. Da se pružiš kraj mene.